svima, ja sam Anja Ja sam Krstivoje. i dobrodošli u naš novi podcast Snaga volje. Mi dolazimo sa MEF fakulteta, a naš današnji gost je... Mlada autorka 2 knjige, Katarinizam i Tamo ću te čekati, poznatija kao emotivno hendikepirana, a to je Katarina Isilović. Dobrodošla. Bolje vas našla. Hvala na pozivu. Hvala tebi što si došla. Kako si danas? Sjajno, odlično. Volim ovakve stvari. Volim kad radimo nešto korisno, lepo, tako da sjajno se osjećam. Divno, ćeš za početak da nam kažeš čime se ti u stvari baviš, šta radiš? Pišem knjige. Kad god me neko pitao čime se baviš, moj prvi odgovor je pišem knjige, pored toga što studiram. Autor sam knjige Tamo ću te čekati i Katarinizam. Pišem poeziju, nerimovan stih i uživam u tome. To je nešto što radi mi srce i duše i kad kažu voliš svoj posao, ja sam pronašla nešto što volim, od čega mogu i da zarađujem, tako da eto, bavim se pisanjem. Za sada dok ne završim fakultet, onda ćemo vidjeti. Odakle je username emotivno hendikepirana? To je počelo sasvim spontano. Ja sam stranicu napravila sa 14-15 godina. U tim godinama mi je sve emotivno i sve divno. Odatle i taj naziv, ne znam, sasvim spontano. Ja sam stranicu napravila u 5 ujutru i zaista sasvim spontano je došao i taj naziv. Bezbroj puta su neke moje kolege mi sugerisale da bi možda trebala sada da ga promijenim, možda i kako odrastam da više fokusiram na svoje ime i prezime, što ja ne bih uradila iz razloga što sam ja izgradila već to neko svoje ime preko emotivno hendikepirane. Ljudi me znaju tako. Često sam puta prisustvovala gde me ljudi pomenu i ne znaju da sam to ja, a pomenu me u kontekstu emotivno hendikepirane. Iz tog razloga ne bih. Trudim se da istaknem kad god nešto objavim svoje ime i prezime, ali emotivno hendikepirana će ostati. Ne stidim se toga, to je moj početak i to će ostati tako. Pa dobro, to je nešto preko čega si prepoznatljiva. Naravno, prva asocijacija. Ne Katarina Isilović, nego emotivno hendikepirana. A šta ti je sa 15 godina bila onako prva inspiracija neka za pisanje? Ja volim jako da čitam sve te, pa da kažemo, poeziju, pesme. Volim da čitam, eto, na primjer, Momo Kapor, Šta ostane posle ljubavi. Ja možda znam čak i napamet koliko sam puta pročitala. Trudila sam se da približim onome ko čita šta čovjek prođe kad voli. Kroz šta čovjek prolazi kad voli. I uvek mi je bio fokus na tome. Kao klinka, sad baš i ne, ja sam bila jako zaljubiva prirode i meni je sve bilo privlačno i bila sam uvek poletna i verovatno me je to kasnije, možda iz nekih iskustava drugih ljudi, davalo mi inspiraciju da pišem. Ne mogu da kažem, ja uvek kažem, ljudi misle da sve napisano je nešto kroz što sam ja prošla. To ne mora da znači. Ja u Katarinizmu imam u prvom licu tekst o tome da sam ja bila nečija ljubavnica, nisam bila nikada, ali volim da pišem u prvom licu, najviše pišem u prvom licu, volim da pišem u muškom rodu, volim da se stavim u ime muškarca kako bih voljela da muškarac razmišlja, da pišem u tom kontekstu i zaista kao jedan pravi, pa da kažem, ne mogu se nazvati i pesnikom, ali dajem uvek sebi maštu, pustim samo sebe da radim što god ja želim i da se prebacujem iz lica u lice, iz roda, da budem i u jednom tekstu muškarac, u drugom žena, tako da, kažem opet, da se vratim na temu, inspiraciju prvenstveno vidim u svom životu, u životu ljudi koji su mi bliski, tako nastaju moje pesme. Kada si počela da pišeš prvu svoju knjigu? Prva knjiga, pa ja nikad nisam sela. To često, to je uobičajeno pitanje koje me ljudi pitaju. Ja nikad nisam sela i rekla napisat ću knjigu. To je sasvim spontano. Ja sam pisala na stranici tekstove, pisala sam pesme koje sam čuvala za sebe. Zatim je jedan dečko iz Temerina koji je već imao svoju knjigu tada u to vrijeme, 2017. Pročitao neke moje citate, pesme i ponudio mi saradnju, da li sam zainteresovana da izdam knjigu, gdje se takva prilika naravno nikada ne propušta. I bila mi je čast, zaista. Svoju prvu knjigu moje je bilo da napišem, svi drugi ljudi su radili za mene. Tvoja prva knjiga je Tamo ću te čekati. Tako je. Tako je, izdata je na moj 18. rođendan, druga je izdata na moj 20. rođendan, tako da se nadam da ću ove godine nastaviti tradiciju na 22. Sviđa mi se Katarinizam kao neki pravac umetnosti. Baš tako. I
isto sasvim spontano. Vratit ću se na Tamo ću te čekati. Uopšte nije trebalo da nosi takav naziv. Prva pesma u knjizi se zove Tamo ću te čekati i igrom slučaja, greškom u štampariji je postavljeno Tamo ću te čekati zbog prve pesme, gde je lektor i urednik moje knjige bio oduševljen i rekao ide Tamo ću te čekati. Tako je dobila naziv. Katarinizam, isto sasvim slučajno, sa drugaricama, one su se šalile sa svojim imenima. Ja sam bila u fazonu što ne bi tako nosila naziv. Mislim, nisam egoista, nisam narcis, ali privuklo mi je pažnju, bilo mi jako lepo. Jesi očekivala da će toliko ljudi da pročita knjigu, da je kupi? Jesi se nadala o tome ili si onako to nešto želala? Si nekako dobila si priliku, htjela si da iskoristiš ili si... To je više bila moja želja. Meni danas kad se javi neko ko je... Mnogo ljudi se javljaju kao, možeš da mi daš savjet, hoću da napišem knjigu. Ne mogu da ti dam savjet. Ne znam savjet da napišeš knjigu. I smatram da sva ta dela idu spontano, idu kad dođe inspiracija. Ne možeš nikada da nateraš sebe, danas ja hoću nešto da napišem. Ne. Nisam očekivala obe knjige ukupno, sigurno su prodati preko 10.000 komada. Ja sam zadovoljna, zaista nisam neko ko uvek hoće više i više i više. Meni je drago, meni je feedback ljudi koji me čitaju u principu i prate moj rad, to mi je najvažnije. A broj prodatih knjiga samo dokazuje da ja radim nešto što je dobro i meni je to najvažnije. Trudim se zaista, znam da me mnogo ljudi mlađi od mene prati i trudim se zaista da budem i njima približna, da mogu da me razumeju. Tako da javljaju mi se žene koje su starije od moje mame i čija sam srca dotakla. Tako da našla sam put do srca i mlađih populacija i starijih što je išlo u sasvim spontanom pravcu, a opet pronašlo put. A koja je tebi bila ciljna grupa? Mlađi? Da. Pa u tom periodu kad se pisala prva knjiga, verovatno mlađi. Iz razloga što nisam ni očekivala iskreno da će me čitati neko ko je stariji, jer u mojoj glavi je to bilo ko će me da čita neko dosta stariji. Dok se nije pročuo moj profil i dok nisu počeli da naručuju zaista, skoro sam pročitala na Twitteru i ja imam običaj da ukucam Katarina Isajlović da istražujem šta su ljudi pisali o meni. Što radi svako ko je iole zna da pišu o njemu, tako da i gdje je žena napisala da je knjigu naručila ćerkama bliznakinjama, da je i ona plakala na tu knjigu. Tako da, opet kažem, sasvim spontano sam pronašla put i do starije i mlađe populacije. A prodaja je išla online ili je bilo i knjižarama? Online ide isključivo online. Imaš i dalje knjigu prodaje? Naravno. Sad kad smo već kod knjiga, planiraš možda još neku knjigu da... Pa kao što rekoh, ja planiram da nastavim tradiciju i planiram da 20. Mislim, neće moći baš da bude 20 jer je radni dan, ali uvek je do sada padao vikend, 20. oktobar, moj rođendan. Ali ja se zaista trudim da svake godine na svoj rođendan nešto lepo, uradim nešto korisno. Ove godine je to bio projekat, odnosno prošle, ja sam i dalje u 2020. Je bio projekat koji se zvao Nauči da voliš sebe. Nastao je sasvim spontano gde sam napisala motivacioni tekst koji sam posvetila svakoj ženi ovog sveta. Apsolutno svakoj ženi ovog sveta u kojem god da je dobu da može da je doživi. I sasvim slučajno je nastala ta pesma dok sam se spremala za grad, ja sam to tako zapisivala. Podelila je u 100 rečenica, pronašla 100 žena i svaka je snimila svoj deo i sve spojila u jedan video. Iz tog razloga sam i gostovala u emisijama i znam da je to napravilo baš veliki boom. Tako da to je bilo za 2020. U 2021. očekujem 3. knjigu. Nadam se da će sve biti, naravno i stanje se da li će mi dozvoliti, jer meni nije to ako ne napravim neku veliku promociju, a to i dalje ne znam. Da, sad sigurno da se promenilo tvoje pisanje od 2015. do sada. Itekako. Gdje je neka bila prekretnica da si osjetila onako da si se baš poboljšala? Pa sam primer jedne i druge knjige. Tamo ću te čekati je pisala Katarina koja ima 15, 16, 17 godina, dok je Katarinizam pisala osoba koja ima 18, 19 godina i tu se vidi razlika, tu se vidi moja zrelost, tu se vidi se promjena u razmišljanju i smatram da je to period u kom se čovjek najviše i menja, sazreva, ima neke svoje stavove, postaje ličnost.
Tako da tu se najviše vidi promjena. Koliko je trajao proces pisanja knjige? Pa u principu za Katarinizam mogu 100% da kažem 2 godine. Jer je izdata na 18. rođendan, druga je na 20. Tamo ću te čekati je skup mojih svih pesama koje su pisane nekada. Tako da ne mogu da kažem okvirno, ali isto tako od 2 do 3 godine. Znači, čim si napisala knjigu, odmah se pojavila osoba koja će tebi knjigu da izda, tako? Naravno, i to je sasvim spontano počelo, kažem, jer je neko pročitao moje tekstove i rekao ovo može da bude knjiga. Da, pošto svaki pisac uglavnom napiše knjigu, pa čeka objavljivanje, dosta prođe period. Ne. I stvarno zahvalna sam ljudima sa kojima radim jer su zaista posvećeni i mogu da ih nazovem u 2 ujutru da kažem ja sam sad shvatila da nemam tiraž i molim vas što pre da mi ga dostavite. Tako da zaista hvala tim ljudima. Da, što je stvari sjajno. Reci mi sad, ti imaš puno pratioca na Instagramu, kako se nosiš sa tim? Jel ti ljudi traže savete? Jel ti, ne mogu da kažem dosađuju, ali... Pa nosim se odlično zato što, to sam rekla i malo pri razgovoru iza kamere, da smatram da sam mnogo samo dala za pravo nekim ljudima da se ponašaju sa mnom kao prijatelji. I ja sam neko ko može sa svima i da razgovara i ovaj posao kojim se ja bavim je zapravo, baš mi je legao, da kažem tako žargonski, jer sam ja zaista jako komunikativna i mogu da se uklopim sa svakim, ali smatram da ljudi previše sebi daju za pravo. Ne guše me, ali sam nakon nekog vremena prestala da čitam te romane i to tražem i savete. Ja dobijem poruke koje mogu da čitam 10 minuta, a ja nemam uvek vremena za tako nešto. I ponavljam i uvek ću ponoviti, ja ne smatram sebe adekvatnom za tako nešto i postoje psiholozi, postoje psihijatri koji su, da kažem, ciljna grupa tih ljudi. Ne ja. Ja sam neko ko piše, neko ko može da posavetuje, ali opet ne smatram sebe adekvatnom. Jedina stvar koju mogu kažem jeste da sam ja zadobila veliko poverenje svojih čitalaca i iz tog razloga mi je čast što mi se obraćaju zato što znam da imaju moje poverenje i ja imam njihovo. Koliko vremena provodiš u društvenim mrežama? Pa u poslednje vrijeme što se tiče stranice ne mnogo. Zato što zaista kada uđem... Imaš 2 profila, tako? Da. Te privatni i Tako je. Na tom poslovnom, ajde da kažem poslovnom, emotivno hendikepirana, baš kad imam vremena da sednem, da odgovorim svima na poruke, odgovorim na informacije za knjige, o cenama knjige. Inače ne provodim toliko često, dok na ovim ostalim provodim mnogo. Trudim se da to vidim po kapacitetu svoje baterije i onda se trudim da što manje i kad je lepo vreme, onda sam jako malo na društvenim mrežama. Sve treba da bude tako. Da, radim na sunce i samo mi je sunce, tako da zavisi od vremena, zavisi od toga koliko imam slobodnog vremena. Ako imam obavezu toku dana i nemam toliko vremena za telefon i što preporučujem svima. Kako su tvoji prijatelji reagovali kada si krenula da pišeš? Pa iskreno... Si imala podršku? Uvek sam imala podršku ljudi koje ja volim i ljudi koje ja poštujem. Ali ne mogu da kažem, ništa to nije bilo na početku toliko ozbiljno. Nije bilo ozbiljno ni u mojim očima, pa sad da kažem da su mogli oni toliko ozbiljno da me shvate. Ali sad, apsolutno, imam ogromnu podršku kako prijatelje, tako porodice, ljudi koje volim, što mi je najvažnije, iskreno. To je najbitnije podrška. Dešava se da se, mislim, ne možeš da imaš 100.000 pratilaca, skoro 100.000 pratilaca i da nemaš ni jedan ružan komentar. Apsolutno je normalno. Ja umem nekad da se baš potresem oko toga jer ljudi mnogo sebi daju za pravo i da pišu jako ružne stvari. Ali baš iz tog razloga što imam toliku podršku, negde to uvek izbrišem, stavim u neki folder. Baš sam htjela da te pitam to, kako utiču negativni komentari. Mislim, iskreno ne znam šta ljudi negativno mogu da kažu tačno na tvoje... U poslednje vreme se pojavio profil gde vidim da neko apsolutno potpuno pravi nove profile, gde piše da sam ja sramota za svoju porodicu, gde piše da uzimam tuđe citate, da će se otkriti kad tad odakle meni inspiracija. I to sam pročitala jednom i kad sam vidjela da se ponavlja, sad više ne čitam. Samo izbrišem, blokiram taj profil i to je pola zdravlja. Pola zdravlja, jer samim tim ako dajem do znanja, ako odgovaram na tako nešto, dajem do nekog značaja, dajem do znanja da čitam sve to, apsolutno ne želim. Razmišljaš samo i odgovor, gubiš
vreme u suštini. Da. Da, si ti prvo pokrenula blog, pa onda Instagram? Ili... Ne, prvo Instagram. Blog sam zapostavila, na blog nisam ušla sigurno 1-2 godine i Jel planiraš da se vratiš na blog? možda nekad. Započela sam i sa YouTube karijerom. Sve mi to oduzima puno vremena i ne bih nikad... Dovoljno je što vodim Instagram. Kažem, sviđa mi se YouTube karijera, ali nemam mnogo inspiracije, iskreno. I... A znamo da snimaš i za YouTube, to je da si snimala. Da. Jel nemaš više vremena ili ti nije zanimljivo? Ne, zabavno mi je. Voljela bih da sam se malo više pronašla u tome. Iskreno to mogu da kažem, zato što, kao što sami možete zaključiti, ja mogu mnogo da pričam i volim to, volim kamere, volim sve to. Ja mogu da stavim... Ja imam svoje vlogove koji su samo za mene, nikad nisu objavljeni. Imam držač u autu i tako ja pevam, pričam sama sa sobom. Ali nisam se nekako... Jako je teško napraviti neki boom na YouTube-u jer treba da budeš zanimljiv. Treba non stop nešto da ti se dešava zabavno u životu, da ti imaš šta ljudima predstaviš, da im držiš pažnju. Treba da izbacuš sadržaj, verovatno. Budeš redovan, a ja to nisam mogla. Prvo svoje obaveze imam koje mi ne dozvoljavaju baš da toliko budem aktivna. Tako da, vratit ću se kad tad, nisam snimala 2 mjeseca pa sam za Novu godinu sasvim slučajno objavila. Spontano mi sve ide, tako da ne želim da forsiram ništa. Mislim da je bolje vlog nego blog u smislu da ti ljudima pričaš. Naravno, jer me na drugačiji način doživljavaju kada im pričam. Da. To sam se uverila bezbroj puta. Sad ti pišeš, ideš na fakultet, studiraš. Jel imaš vremena za društvo, za izlaske? Mislim, dobro, ne sada trenutno za izlaske, ali imam. Ja uvijek kažem za sebe, sam ja veliki hedonista i nikad ne radim nešto što... Nikad. Ne mogu da kažem nikad, ali rijetko kad radim nešto što mi se ne radi. Ja, ako se ustanem na levu nogu i danas mi se ne potpisuju knjige i ne šalje mi se, ja danas ne šaljem. Izvinjavam se svim ljudima koji će ovo gledati. Naručivali su moje knjige zato što jednostavno, ako meni nije taj dan, neću to uraditi. Dešavalo se da, kažem, ne volim loše vrijeme, da apsolutno, ako mi je pun frižider, ne izađem ceo dan iz kuće, zato što ne radim nešto što ne volim, ali imam vremena za društvo, volim da se družim, imam puno prijatelja i dozvoljavaju mi sve te obaveze. Uvek trudim se da uskladim svuda, da stignem, da odspavam, da stvarno svuda stižem gde želim. Inače si je Šapce. Kad si došla u Beograd na studiranje, kako izgleda tvoja selidba do Beograda? Je se navikla na život u Beogradu? Stresno, iskreno. Stresno jer nisam se u početku pronašla. Nisam se pronašla ni sa ljudima s kojima sam u tom trenutku stanovala i jednostavno ne kažu džabe da upoznaš ljude tek kad počneš da živiš sa njima. Ne mislim ništa u nekom lošem kontekstu, ali jednostavno ne na istim talasnim dužinama. Sad kad živim sama i kad sama, da kažem, planiram svoj život, svoj dan, jako je drugačije je i mogu tek sad, posle koliko, 2-3 godine, mogu da kažem da sam sebe pronašla u ovom gradu i da želim ovdje da ostanem. Lepo mi je, eto, nekad čak kažem koliko Šabac ima dušu i koliko znam da Šabac ima dušu, Beograd i itekako ima. To je lepo. ti sad pišeš, jel planiraš da, evo kažem do kraja života, ali u budućnosti jel planiraš da se baviš pisanjem ili... Dokle bude inspiracije. Nikad neću forsirati sebe, to uvek kažem. Dokle bude moje inspiracije, dotle ću i pisati. Osim pisanja imaš nešto što te zanima možda? Pa iskreno, ja sebe jednog dana vidim u kancelariji koja ima hrpu papira. Ja sam neko ko obožava papirologiju, ko obožava kompjuter, slepo kucanje. I ja znam da sam rođena za to. Koliko god je pisanje i koliko god, da kažem, na neki način javan život, kucanje, papirologija, kompjuteri, ja to obožavam. Tako da više vidim sebe tu da jednog dana radim. Kada si bila mala, ona rečenica kad prasiš želiš da budeš, šta je bila? Pa, verovatno nešto u kancelariji. Rođena tetka mi je držala autoškolu, pa sam tamo sve što je moglo, iako se pogreši, nema veze, ja sam radila, tako da to je to, da budem okružena papirima, kompjuter, eto. Kako tvoja porodica reaguje na tvoje pisanje? Jako su ponosni. To je prva stvar koju bih uvek istakla. I najlepši komentari koje ikad dobijam na stranici jesu blago tvojim roditeljima. Ja to uvijek prosledim mami u fazonu, viš kako dete imaš, nemoj da si mi neka nešto prigovorila. Ali zaista imam jako divan
prijateljski odnos i sa mamom i sa tatom. Sestra, naravno, uvek tu da podrži vetar u leđa. Imala sam prepirke sa tatom pre nego što je izašla prva knjiga. Išla sam u prvu smenu u školu morala sam da ustajem u 7 ujutru. A on se dešavao da ustane u toku noći i da me zatekne u 4 ispred kompjutera i zašto sam ja budna tako kasno i da li sam svesna da treba da idem u školu i neću te voziti ako zakasniš u školu. Ja kažem, u tim periodima nisam mogla da napišem tekst, da ga ne prekucam na kompjuter i da on bude sve cakom pakom. Znači sve sređeno. I baš smo tad ratovali, iskreno, jer njemu se to uopšte nije dopadalo. I dan danas mi svi kažu, zbog toga nosiš naočare, zato što si ispred kompjutera u mraku stalno. Ali ja ne žalim. Eto, kad je izašla prva knjiga, to je možda najlepši, ako uzmem u obzir i jednu i drugu promociju, najljepši detalj jeste prva promocija napravljena u sali moje srednje škole, svečanoj i sećam se samo da sam ja prepričavala tu anegdotu i te njegove svađe sa mnom u smislu zašto sam do tako kasno budna i gde sam ga samo pogledala pošto je bio pozadi i ja vičem gde je, gledam gde je i kažem evo pogledaj, vredelo je. Svi ovi ljudi su dokaz da je vredelo i eto, to je najlepša stvar koja mi se desila samo zato što sam na neki način dokazala da nije uzalud sve to što sam radila i to ostajanje do kasno. I sutradan u školu baš mene briga za prespavaću. Ja znam da sam nešto odradila. Iz tog razloga sam malo prije rekla da bih voljela da se sve ovo malo sredi situacija da mogu da napravim promociju jer je to najlepši, apsolutno najlepši period mog života kad se sve to priprema, kad ne znam, eto, jedino, to mi toliko okupira misli da ne postoji stvar koja može da me poremeti u tom trenutku, osim ako nešto vezano za promociju ne krene nizbrdo. Da li slobodno vreme voliš da čitaš i koji je tvoj tip knjiga koji ti čitaš? Iskreno, nemam toliko vremena da čitam. I skoro sam prisustvovala promociji knjige mog kolege Nikole Đokića gde kaže, ljudi me pitaju koja mi je knjiga, ja nemam omiljenu knjigu. Ivana Milinčić je izdala knjige koje se zovu Privezak za srce i Previše za sreću. I mogu da kažem da su svakoj ženi bi preporučila tu knjigu zato što volim knjige kojima je radnja u Srbiji, da kažem, i gde ja mogu zaista da zamislim te likove i gde je Beograd tako opisan da ja se nalazim u Balkanskoj ulici, na primjer. Kako je opisano u knjizi, ja se tako, gde su likovi nisu u Njujorku, nego su ovde. Ne želim da otkrivam detalje knjige, uglavnom je radnja na relaciji Beograd-Crna Gora i to su, da kažem, povezane su knjige, nastavak je. Knjige koje bi svakom preporučila i kojima mogu da se vraćam bezbroj puta da ih čitam. Nemam toliko vremena. Uhvatim vreme. Volim da pročitam knjige svojih kolega s kojima sam dobra i jedni drugima smo kritičari. Volim te da čitam knjige ovako. Ne mogu da kažem baš da imam toliko vremena. A neki film kome se uvek rado vraćaš, koji bi to bio? Film kojem se uvek rado vraćam. Ja sam neko ko može da gleda neke filmove bezbroj puta. Moja kuma, na primjer, ako je gledala jedan film, neće ga pogledati nikad više u životu. Pa sad šta bih mogla opet da gledam? Ništa mi ne pada na pamet. Nemam ni za to toliko vremena. Ja serije, eto, me neka neko pita za seriju. U karantinu sam gledala serije. Eto, da kažem, Elite seriju sam odgledala. Inače, zaista nemam toliko vremena, pogotovo kad je lepo vrijeme. Ja bih samo išla negde, bila na polju i jako teško mi nešto drži pažnju. Jako teško se fokusiram. Nekoga mi kaže, odgledaj tu seriju, ali prvih par epizoda je dosadno. Ja za vreme karantina također gledaju Elite seriju, Boga mi držala mi pažnju celu noć. Isto, zaspim u 7 ujutru, u 11, odmah laptop. Samo jedva čekam, da. Ja sam bio kod mene u Soko Banji, znači konstantno je bilo... Verujem, isto tad, ali ovako čim je lepo vreme i čim mogu... Zove mi drugaricu Mariju koja je iza kamere i kao je odmah šta se desilo, sve je prebišlo. Ja bih to u tom trenutku ubila, tako sam ja sad počela da gledam neku seriju i kaže, ubit će njega. Pa neću sad ni da gledam seriju, znači neću sad ni da gledam. Pa da. Vidjeli smo da voliš da pevaš u kolima. Da. Voziš. Da.
Muzici tražiš inspiraciju ili... Ja sam, kako radim na sunce, tako radim i na muziku. Sva sreća, u stanu u kom živim nemam toliko komšija. S jedne strane ih nemam uopšte, s druge strane je advokatska kancelarija, tako da ne ometam nikoga. Samo prepodnesu. Da, tako da kod mene je uvek puštena muzika. Jednostavno, to me pokreće, da kažem. Da, izvini, gledala sam neki tvoj video gdje si rekla spavaš sa muzikom, da ne možeš da zaspiš bez Da, to su krivi tata i mama. Mi smo kao deca i sestre i ja, naučene da uz muziku spavamo, da bi oni mogli da pričaju sutra kad mi negde zaspimo kao bebe. Mama je bezbroj puta usisavala kuću dok spavamo. Nemam uopšte problem sa tim da se budim na svaki šum iz razloga što spavam uz muziku. Sad, evo imam 21 godinu, u potpunoj tišini, ne bih mogla da zaspim, nema šanse. Izbegavam da spavam kod ljudi koji ne mogu da spavaju uz muziku. Dečka, kad bih našla, morala bi, ako ne spavam uz muziku, morala bi da nauči da spavam uz nju. Ili menjam dečka. To bi bio glavni problem. I zato što stvarno ne mogu da zaspim bez muzike, potpuno tišina mi tako stvara. Ne znam, ne mogu da zaspim, samo se vrtim. Da, razumem. Ali volim da pevam, volim da... Ima jedan story, vidio sam, kažeš, voliš da pevaš, a kao ne znaš da pevaš. Pa ne znam, mogu da kažem... Jesi oprobala nekada pevanje? Pa nešto zaista ne. Imam svoje mini koncerte kući koje sam počela da objavljujem na Instagramu, ali dobro, to su ljudi koji me vole zato što pišem, pa onda znam da ih neću odbiti tim svojim pevanjem. Ali sestra mi svira violinu, tata mi je pevač. Znači imaš gen. Imaš potencijal. Pa i da kažemo, možda sam više povukla mamu koja ne zna da peva, ali volim da pevam, važna je želja. Tako da, ne, stvarno, volim muziku, inspiriše me, uživam. Ja bih se vratila malo na tvoje pisanje. Ti sad uglavnom pišeš o ljubavi, je li tako? Da. Jesi možda planirala da promeniš malo to sad kad si starija, da pišeš možda o nekoj motivaciji, samouverenosti, s obzirom da si sama sazrela uz te knjige koje si pisala i tekstove? Da, ali cilj svega toga, odnosno srž svega toga bi bila ljubav. Ja sam se sad, ajde da kažem, u trećoj knjizi fokusirala da bude jedan deo posebno da napravim osobu koja iz ljubavi izlazi kao pobednik. Uči da voli sebe, uči da voli život, uči da i to ostavljanje, raskid, izvuče nešto dobro. A time da bude okrenut sebi i ljubavi prema sebi. Najviše se fokusiram, treća knjiga, da bude na tome da čovjek ume da voli sebe. Jer znam bezbroj ljudi koji stavljaju sve ispred sebe. Čak i osobu koju vole. I iz tog razloga smatram da budu povređeni, jer niko neće biti u odnosu gde vidi da je tom nekom toliko važan. Ne treba da ugušiš čoveka od ljubavi i to stalno ponavljam ljudima. Nemoj gušiti svojom ljubavlju i verujem da i ja imam u nenormalnim količinama, ali nemoj gušiti tom ljubavlju. I iz tog razloga se fokusiram na to da treća knjiga bude ja sam pobednik. Iz svega što se desilo, ja sam pobednik. I nema veze, ako sam ja ostavljena, ja ću da okrenem situaciju u svoju korist. Što je u stvari najbolji savjet i najbolji odgovor na sve ono pitanje? Naravno, apsolutno, jer toliko... Pa mogu da kažem da sam izabrala najbolju tematiku, jer u Srbiji, što kaže moja komšinica, 90% ljudi pati ili pati u nekom trenutku. Nesrećno. Da, i to je tačno. I ja kažem, meni se javljaju žene koje imaju decu, a imaju neku svoju ljubav i gde pronađu tu svoju neku ljubav iz mladalačkih dana u mojim tekstovima. Tako da ćeš uvek dotaći čoveka na neki način. Samo, eto, kažem, treba postaći ljude da vole sebe. Pogotovo danas. A citate koje objavljaš na Instagramu također su vezane za ljubav, je li tako? Da, tu je raznoliko. Šta mi padne na pamet? Ima svega do toga kako se žalim na vremensku prognozu do... Apsolutno sve, šareno. Šta te je podstaklo tome da pišeš o ljubavi? Prvenstveno ljubav koju ja, kao što sam rekla, imam ogromnu ljubav u sebi. Evo, moja kuma stalno ume da kaže da sam ja prijatelj koji najlepše pokazuje ljubav. Ja sam u stanju da se probudim i da, ne znam, 10 kontakta u mom telefonu, ljudi koji su mi bliski, samo napišem i samo želim da znaš da te danas volim mnogo. I ljudi to vole, ljudi to meni. Ne, sad koliko to može da ulepša nekom danu. Samo da ti popravi dan. I samo želim da znaš da si danas posebna i da imaš nešto posebno. I koliko puta se dešavalo da ljudima otpevam samo jednu pesmu preko stranice
da im bude lep dan. Dobro, to je osobina tvojeg horoskopskog znaka da pokazuješ To je ljubav. zato što je... Možda zato što si i ti vaga. Ali zaista trudim se i ja često umem da kažem da ja smatram da sam ja na ovu zemlju poslata da širim ljubav i da uveseljavam ljude. Ja stvarno se baš pozitivno nasmejem. Ja umem da budem, kao i svaki čovjek imam svoje dane i kad je, pustite me samo da budem sama sa sobom, ali zaista smatram da sam poslata, da imam taj dar da širim ljudima ljubav i da ih dižem kad potonu. Da, to je divno. Kako si iza kamere? Kada se ne snimaš? Iza kamere? Potpuno ista. Smatram da sam jako prirodna i trudim se da budem ono što sam bila i pre tamo ću te čekati. Zaista. Zrelija sam, naravno. Kada sam izdala prvu knjigu, reči moje mame su bile sad ćeš malo da pripaziš, znači nema gluposti, što je i sasvim normalno. Trudim se zaista budem skroz ista. Ja kažem, prepričavala sam u nekom svom videu na YouTube-u kako sam 7 dana pred svoju promociju slučajno upala u neko žbunje. Došla je mama i rekla, Bože, da je, ako me neko video, za 7 dana ceo grad zna da mi je promocija. Ona kaže, kako se desilo, tako idemo dalje i to je to. Trudim se, budem stvarno spontana s ljudima. Drago mi je što nemam tu crtu nadmenosti, što zaista nikad u životu... Kad god sam negde otišla, moji prijatelji su bili ti koji, ako se dotaknemo teme emotivno hendikepirane, koji to pomenu. Tako da Katarina Isajlović je ista, možda malo opuštenija. Emotivno hendikepirano više doživljam poslovno i ne mogu ja s ljudima da se šalim tu, koliko se šalim naravno sa ljudima koji me poznaju ceo život, što je sasvim normalno. Treba nekad odvojiti privatno i poslovno, ali i sa njima se trudim da budem prijatelj, da im pomognem, da kad god da im se nađem, ukoliko mi vreme to dozvoljava. Kada te sretnu ljudi na ulici, te prepoznaju? Dešava se često. Ja uživam u tome, ali često ne znam i kako da odreagujem, jer, opet kažem, nisam neko ko je... Volim, eto, pre neki dan mi je prišla devojka da se slika sa mnom. Oni to okače i na Instagram. Ja se pitam, jo Bože, kako sam ja ispala na toj slici. Znam da će to završiti na Instagramu. Ja na brzinu ni ne vidim, samo ajde da se slikamo. Ali prija, kome ne bi prijala pažnja i kad znaš da te toliko ljudi voli, naravno da mi prija. Često znam da me ljudi prepoznaju u ulici, pa im vidim u pogledu da im je glupo da mi priđu, ali me prepoznaju, ja se samo osmehnem i ja sam tebe skontala, tako da. Zato ste više stavila fokus na svoje pisanje i na svoje reči, nego na samu sebe. Da možda planiraš to da promeniš malo? Ne, što se tiče, jel si mislila na profil kao profil? Ne, nego da više se voliš svojim imenom, kao Katarina. Da, kažem, često su ljudi u mene mi sugerišu da se fokusiram na to. Opet sad kad ispod svakog citata napišem svoje ime i prezime, ja ne editujem ništa, samo objavim na Twitter, screenshotujem i ubacim. Onda nekim ljudima smeta zašto gore stoji Katarina, dole Katarina Isajlović, preterujem. Svijetu nikad ugoditi, tako da trudim se da profilna slika mog profila je Katarina Isajlović. Ja se trudim zaista da sutra neko može da kaže znam ko je i Katarina Isajlović isto koliko znam ko je emotivno hendikepirana. Da fokusiram se i na svoje ime, ali mi nije presudno i nije mi od nekog prevelikog značaja iz razloga što radim ovo zato što volim, a ne da bih bila popularna. I to je suština. Iz tog razloga se ne... Opet ljudima je bitno da znaju opet ko stoji za tog profila. Naravno, ja sam prve 2 godine bila samo KI. I to niko nije znao nije niko znao ko stoji iza profila. Zato mi je zanimalo, pisalo, tražaju. Naravno, i tek kada je izašla prva knjiga, ja sam znala da nema više. I identitet se mora otkriti iz razloga što je na koricama piše i moje ime i prezime. Tad sam i počela da stavljam ime i prezime i fokusiram se. Ja želim da pišem moje ime i prezime i najviše iz razloga što ljudi pripisuju moje reči sebi i brišu moje ime. Kako se dešavalo to? Jako često. Čak mi je nekada i žao da objavim, mala sam period gdje sam u fazonu, molim vas prijavite u stranicu, pa ako hoćeš da ukradeš, ajde bar da ti ugasni stranicu. Ali više se ne vakćam ni sa tim stvarima. Dešava se da ljudi uzimaju moje citate pa da zabrane priče od mene, pa da mi to neki drugi ljudi jave. Jer ja imam taj neki prepoznatljiv način pisanja gdje drugi ljudi prepoznaju da je to moje. I to je meni najvažnije. Iz tog razloga se ja više ne potresam kad vidim da je neko uzeo moje, jer neko tamo meni javi, jesu ovo tvoje reči?
to je moj uspeh i mene ne interesuje što je neka stranica. Imala sam Imaš neki taj svoj pečat u tom tekstu. Naravno. Neko je čak napravio stranicu emotivno hendikepirana samo sa 2 A na kraju i potpuno poistovetio se s mojom ličnošću, kačio moje slike, sve moje. Na kraju sam uspela u razgovoru sa ljudima koji vode Instagram da ugasim tu stranicu, jer je to baš potpuno krađa identiteta. Svašta može da se desi do toga da i možeš da ugroziš svoju bezbednost time što... Si imala možda neke neprijatne situacije ovako? Imam ih često, ali ne volim da pričam o njima i zaista koliko god ti ljudi davali sebe za pravo, ja ne želim da pričam o tome. Dešavalo se, malo sam ja naivno pristupila tome, smatram da je to moja greha. Postoje, ljudi idu do granice koje im ti postaviš. Ja samo smatram da previše sam, opet se vraćam na to, naivno postupila i prijateljski hoću odnos i išla sam na to čak da ljudi lično preuzimaju knjige i preuzimaju ispred moje zgrade gde samim tim otkrivam adresu stanovanja, što više ne radim i... Dobro, naučila si, izvukla si nešto iz toga. Naravno i nije došlo do nekih incidenata, ništa strašno se nije desilo, na vreme sam prekinula s tim, to je to. To je najvažnije. Promocije knjige su bile u Šapcu ili Beogradu? U Šapcu, trebalo da se budu i u Beogradu. Planiraš u Beogradu? Iskrena da budem, nisam se toliko tome posvetila. Ja sam imala priliku za promociju u Beogradu, ali sam mnoge ljude iz Beograda dovukla u Šabac. Na mojoj promociji druge knjige Katarinizam je bilo između 350 i 400 ljudi, što je odlično. Jer danas da neko prisustuje poetskoj večeri, to je privući ljude na takav način, odlična stvar. Mislim da ljudi dođu u tolikom broju. I valjda sam iz tog razloga što znam da je veliki broj, ali opet smatram da je veliki broj ljudi došli u Beogradu. Samo što se ja uopšte nisam fokusirala na to. Da sam znala da će biti ova korona, više bih se fokusirala. Pa dobro, imaš vremena da se pripremiš za sljedeću. Da, treću ću sigurno napraviti i u Beogradu. Da, odlično. Misliš da je problem kod mladih ljudi što slabo čitaju? Mislim, ali ne želim da zvučim kao neko ko je baba i govori treba da se čita. Ne smatram uopšte, zato što ja smatram da se moj vokabular mnogo nadograđivao time što sam koristila društvene mreže na pametan način. Ponovit ću, na pametan način, jer postoji mnogo loših stvari. Opet kažem, neću da izvučim kao baba, ali ima mnogo loših stvari. Smatram da današnja stopa samoubistva kod tinejdžera se mnogo bazira na korišćenju društvenih mreža. I žao mi je što se malo više ne priča o tome, ali ja kao pojedinac smatram da ništa ne mogu da promenim. Samo, ja kažem, ja ne mogu da zamislim da neko danas ne zna osnovnu stvar da piše sastavljeno sa mnom ili neku osnovnu stvar, prvenstveno što smo... Živimo u 21. veku i što nam je internet dostupan u svakom trenutku. Ja sad mogu da uzmem svoj telefon i da otkucam. Ja ne znam sve. Ja jesam dobar poznavac gramatike i volim gramatiku, ali ne znam sve. I koliko puta mi se desi kako se piše.com. To je potpuno normalna stvar, niko ne zna sve, ali nemoj da dozvoliš sebi da mi napišeš maila da ne znaš osnovne stvari. Ne mogu da opravdam takve ljude. Na kojim ti sve društvenim mrežama može naći publika? Koristiš TikTok ili klasika Instagram? Ne koristim. Imala sam ga, od skoro sam uzela nov telefon, nisam ga ni instalirala. Čak ni na tom prethodnom nisam imala nalog, nego sam tako gledala šta ljudi objavljuju i smatram da je jako zarazno i da apsolutno ne vidim da mi prođe 45 minuta. Proleti. Doslovno. Pa neke istraživanja su pokazala da u proseku 52 minuta se osobe zadrže na TikToku. Što je previše za svaku... Što je previše, ali što je jako realno. Jako realno. Počinjem od sebe. Ja sam bila u stanju da, evo, samo dok jedem da odgledam TikTok i počinjem da potpisujem knjige. To se završi da sam ja pojela pre sat vremena, a ja i dalje gledam TikTok. I samo iz tog razloga ga nisam instalirala. I sad kad sam da jedem kao fazon sam šta sad da gledam, ne gledam ništa. Bolje da ne gledam ništa nego da imam TikTok. Opet kažem, smatram da svaka društvena mreža ima svoje dobre, svoje loše strane. TikTok je izgradio mnoge današnje, da kažem, zvezde, ali ih je napravio troduplo većim budalama. Znači, ljudi su u stanju da urade sve i svašta kako bi bili poznati na TikToku. Ja sam drugaricu čekala na Trgu Republike gde meni prilazi dečko koji me... Vidim ga prvi put u životu, čak ga ni sa TikToka ne znam.
kasnije sam saznala da je Jelte tiktoker i ako može uopšte tako da se nazove, meni je to katastrofa, ali dobro. Koji mi kaže, kada ćemo da idemo u bioskop? Ja ništa ne odgovaram jer odmah mi je asocijacija da je neka šala. I ja kažem, nećemo nikad. Mislim, ne znam šta da odgovorim, glupo mi je. Ne mogu sad ni da se setim. Uglavnom mi je imao jako neka čudna i glupa pitanja. To bi verovatno da sam se ja malo, kažem, žargonski primila na to, bilo hit na društvenim mrežama. Da. I to mi se ne sviđa. Jer su, kažem, ljudi u stanju svašta da urade za te društvene mreže. I ljudi koji prate te ljude koji... Apsolutno, apsolutno. Moja kuma ima trojicu braća koji su jako mali i rekla im je da ko imate društvene mreže, znači policija te vodi. I to jeste šala i to jeste smiješno meni s 21 godinom. Ali detetu treba staviti do znanja dok nije ličnost. Ja prođem gradom, deca, ali neko s 12-13 godina ima bolji telefon od mene i oni su samim tim dostupni svim tim društvenim mrežama. Ja nisam neko, ja sam mlada, ja nemam svoju decu, ali smatram da jako, jako loše stvari se dešavaju. Jako loše stvari, toliko, verujem da ste vidjeli, da toliko tinejdžera se u poslednjih ne znam koliko, mesec, dva, se desi od tih samoubistava i toliko ljudi postiče te društvene mreže. Neka devojka je prije nego ja imam Twitter i tu sam jako aktivna i tu baš može od gluposti i stvarno ljudi umiju da budu jako arogantni i da se kriju za nekih profila, da budu jako veliki i da daju sebi za pravo da osuđuju neke ljude. Devojka je napisala, neko se pojavi na Twitteru sa problemom i onda ga vi svi osudite i ispljujete i čujete da se ubio i svima vam je žao. To je tužna realnost danas. Dostigli smo takav, ja sam imala profil na Twitteru koji je imao mnogo pratilaca koji je ugašen. Iz tog razloga što su ljudi se otrgli kontroli da previše daju sebi za pravo da... Ja nisam tad bila toliko aktivna, samo sam ga koristila da bih izbacivala slike na Instagramu. Da, neki nisu svesni koliko može ta riječ stvari da utiče na nekoga. Apsolutno nisu svesni i ja smatram da to sve kreće iz kuće, da ti kad možeš da se sađaš u svom domu, nonšalantno možeš da se sađaš na Instagramu, na Twitteru, iz razloga što sediš iza računara, iza telefona. Čak i nema ni slika, ni ime. Apsolutno, ali nisu svesni i ja sam toliko istraživala o tome. Apsolutno uvek možeš da pronađeš ko je taj neko. Ljudi nisu svesni toga. Pa i pre je bilo da zoveš nepoznatog broja, pa hvala Bogu možeš da otkriješ u svakom trenutku. Tako da ljudi nisu svesni da kad se stvarno zainatiš možeš da saznaš ko je to. Mnoge loše stvari koje su o velikim ljudima iskazane na istom Twitteru su bili na sudu. Tako da možeš ti da budeš mnogo veliki iza tog profila, ali... Pa da, ljudi to olako shvataju, u stvari stvarno jeste problem, pogotovo za neko ko nije psihički stabilan, recimo. Apsolutno. I ti nikad ne znaš šta neka osoba nosi u sebi. Da. Mi smo svi nasmejani pred drugim ljudima. I mi smo svi, ja kažem, koliko puta sretneš nekoga ko je odličan, zapravo unutar sebe i u svoje četiri zida nije uopšte. Ali mnogi ljudi to ne razumeju. Ja kažem, neko blizak meni se borio s depresijom i apsolutno znam svaki detalj toga i znam koliko treba da budeš nežan i pažljiv prema tim ljudima, ali ljudi nemaju strpljenja. Čak ga i ja nisam u nekim trenucima imala i na početku svega toga je bila sam u fazonu. Šta radiš? A zapravo ni ta osoba ne zna šta radi. Ni ta osoba... I sve ljude je sramota i drago mi što smo se dotakli ove teme. I danas je sramota reći da ideš kod psihologa. I danas je sramota reći da ideš kod psihijatra. To je sasvim normalna stvar. Samo ću ponoviti rečenicu moje mame koja kaže kad imaš upalu pluća ideš kod lekara. Kad imaš upalu emocija ideš kod lekara. I psihijatar je lekar kao i lekar za sve drugo. I ta rečenica je jedna od najboljih rečenica koju ja znam. U Americi svaka porodica maltene ima svog porodičnog psihijatra. To je najnormalnija stvar na svijetu. U svakom trenutku treba da imaš nekoga s kim možeš da se posavetuješ, da popričaš. Ljudi mnogo više rade fizički na sebi nego psihički. Naravno, naše teretane su pune. U glavi. Ja ne bežim od toga. Ja sam neko ko ide u teretanu i ko izbacujem svoju negativnu energiju. Naravno. Ali u glavi se ne rešava u teretani. Naravno. Ljudi nisu svesni toga.
Ti možeš da izbaciš negativnu energiju, nešto što je prolazno, ali nešto zbog čega ti noću ne spavaš se ne izbacuju u teretani. Samo što ljudi idu glavom kroz zid. I ne možeš, ti takvim ljudima ne možeš to da objasniš. Nažalost. To je baš tužno. Da. I užasno. Dobro, i kad smo rekli društvene mreže, na kojim si ti zastupljena? Na Twitteru, Instagramu, YouTubeu? Twitter, Instagram, YouTube. Ovo koristim aplikacija WhatsApp i to da se čujem s ljudima. Koristim Snapchat, mada ni njega više ne koristim, to mi je baš... Imam ga u telefonu zbog uspomena jer ga imam godinama i tu imam sačuvane mnoge slike. Facebook ne koristim. Imam profil, ali ne koristim ga toliko. Tako da mogu kažem, najviše koristim Instagram i Twitter. Pa da, tu si najviše i pratioca. Da, i smatram da tu i ole mogu. Instagram je vezan za posao, Twitter mogu da saznam... Naravno i da saznam mnoge korisne stvari. Na Twitteru su dosta stvari saznam. Pre izađe na Twitteru nego u novinama i onda su previše novinama na naslovnim stranama. Apsolutno, to potpisujem. Znači, bilo šta. Ja kažem, skoro je bilo da je sistem Instagrama pao. Ja sam pre saznala to na Twitteru nego što sam videla na svom Instagramu da je pao. Znači, jednostavno, a u današnjem svijetu treba da budeš negde aktivan, da znaš neke stvari, informisan, naravno. Pogotovo što sve velike imena iz javnog političkog života je na Twitteru, pod mnogim lažnim imenima i da se stvari... Da, slažem se. Ništa, sada bi izdvojili neka tvoja 3 citata. Možemo zajedno da ih prokomentarišemo. Tako je, pa bi želeli da ih prokomentarišemo s tobom. Hvala ti što si me povredio, stvarno mi izuzetno lepu umetnost. Da. Ovaj citat je napisan zato što sam ja imala, jel te, tu jednu svoju veliku ljubav i to je moje Tamo ću te čekati. Tako je nastalo Tamo ću te čekati i baš iz tog razloga ja kažem da neko se skoro na Instagramu nije složio sa mnom. Ja pišem samo kad sam tužna, iskreno. Moje svako delo je napisano, ajde da kažem, kad me uhvati ta neka moja nostalgija. Zaista. Naravno, ne smatram po tim ove citate na Instagramu, to kako mi pade na pamet. Ali eto, bila sam jednom u životu jako povređena i iz tog razloga je nastala jedna moja velika umetnost, moj prvenac. I koliko god se to na neki način ružno završilo, ja sam zahvalna svemu što mi se desilo, jer je iz toga izašlo nešto veliko. I naučila si ove čase. Naravno. Idemo dalje. Odbijam da ti palim sveću u crkvi, u mojoj glavi i dalje postojiš. Na mom profilu postoje tekstovi o mojoj baki. To je, znate kako svako dete u životu ima svog heroja. Za mene je to moj heroj. To je žena s kojoj sam ja odrasla. Poslednje 2 godine svog života se borila sa leukemijom. I jedan deo svoje 3. knjige ću posvetiti njoj. Izazvala je mnogo reakcije kod ljudi. Svako ima tog nekog koga više nema. Mislim da ne želim više da pričam o tome. Idemo dalje. Da. Čekala sam tog čovjeka godinama da se izvini, samo da izgovori jedno jebeno izvini, nisam dočekala. Sada mi stoji ispred vrata, ne bih otvorila, dakle, vreme, dame i gospodo, vreme. Vratit ću se na tu svoju ljubav. To je kad neko kaže da sve u životu prođe. Ali vrijeme. Akcenat je ovdje... Baš se lepo i sa načelom i bez načela. Baš ti hvala. Nadam se da neću razmazati šminku, sve ok, stali smo na vreme. Ja često volim da kažem da Da, vratit ću se i na ovu jednu ružnu reč koju sam upotrebila. Ne želim ponovo da je ponovim. Ali ja često umem da opsujem. Dajem sebi za pravo da opsujem često u svojim tekstovima. Mogu reći, moj otac je sedeo u prvom redu na mojoj drugoj promociji, bio je zgranut. Bukvalno me je samo pogledao. Taj tekst je baš ono prava Katarina i pusti me da budem ono što jesam i pusti me da popijem i tekilu više a moj otac koji sedi ovako i gleda mene. Roditelji, ali zaista imam jako otvoren odnos sa njima i oni to sve znaju, samo što je njemu bilo jako čudno zašto ja to predstavljam svojoj publici. Ali to je ono, vratit ću se, što ja se trudim da se približim ljudima
kao da sam im prijatelj. Da me upoznaju, jer ja nisam ni poznata ličnost. Ja bar ne smatram sebe tako. Ja sam kao i svi mi ostali. Vratit ću se na ovo. Uvek govorim ljudima vreme. Svi mi imamo te neke bole, svi mi imamo te neke stvari zbog kojih ne spavamo, ali vrijeme. Ja sam čekala da dobijem to izvini jako dugo. Jako dugo i bilo mi je od velikog značaja samo da dočekam to jedno izvini. A dočekala sam ga kad je bilo kasno. Je li bilo Bilo je. čekanja? Pa bilo je čekanja, bilo je jak dug vremenski period čekanja. I gde sam na kraju, i to je obično kad kažu kad prestaneš da čekaš, onda samo dođe. To je tačno. Kad sam već, bilo mi je totalno svejedno, i tada sam dobila izvini. I to ne potpuno, jer je ta osoba jako ponosna, ali sam dobila ono što sam ja želela. Da, i iz tog razloga volim ovaj citat, samo zato što želim i drugim ljudima da stavim do znanja da sve to dođe, možda kasno, ja ne kažem nikada dođe onda kad ti želiš. Onda nema ni poenta to izvini. Nije toliko veliko. Nego mene je učinilo veliko u tom trenutku jer sam ja znala da sam... To izvini me uzdiglo. Uzdiglo i dokazala mi. Znači ja nisam tu ispala sam čovjek. Nisam bila kriva ni za šta. Znala sam da sam izašla iz tog odnosa čistog obraza, što je meni najvažnije. Mirno spavam. I to želim i toj osobi. Sad u ovom trenutku to želim i ovoj osobi. Eto. To je baš lepo. Sad imaš, vjerovatno, pametnije si za buduće ljubavi. Reći ću odrasla. U mom životu trenutno nema ljubavi, ali ima je naravno sa prijateljske strane, porodici. Ja opet kažem, ja sam neko ko je pun ljubavi i imam je prema samoj sebi. Što je najbitnije. I smatram da treba da se pojavi neko ko ima dovoljno... Ne da je ima potpuno kao ja, apsolutno. Ne smatram da to nije moguće, ali muškarci su malo zatvoreniji po tom pitanju. Ali sasvim dovoljno da umem da poštuje ono što ja umem da pružim. I to mi je uvek... Malo pre si mi pomenula da li se možda nekad muškarci plaše moje ljubavi. To je ono čemu ja se vraćam na to. Neke ljude ne treba da gušiš. Ne neke. Čovjeka ne treba da gušiš svojom ljubavlju. I to je ono što ljudi misle čitajući valjda moju stranicu i bilo šta. U fazonu, ne znam, jedan dečko mi je rekao ne bih ja mogao da se nosim s tolikom količinom ljubavlju. To što sam ja na stranici ne znači da sam ja takva prema toj osobi. Ja jesam puno ljubavlju, ali ja i tekako sada na osnovu svega razmišljam drugačije i umem da postavim neke granice i umem da budem važna sebi, što bih naravno svakom preporučila. Pa kao što si rekla da ti citati nemaju tolike veze s tobom. Naravno. Nemaju smo ljudi, ja nešto što ne volim, jeste što ljudi daju sebi za pravo da mi daju savete ili da mi govore dokle ćeš patiti, dokle ovo pateticanje. A apsolutno nema veze s mojim životom. Meni se dešava da se tuširam i da meni padne rečenica na pamet i da ja se to prekinem, obrišem ruke, brzo otkucam telefon i to je to. A palo mi je tako što sam držala koncert pod tušem. Iz gluposti, ni iz čega. I izađe neki citat i onda ljudi meni kao, dokle Katarina? Pa da, pa oni ne razumiju da ste pisac i ti misle stalno u glavi. Ko kaže da svi pisci nisu neki deo svog dela izmislili? Da, naravno. Znači, to je takva laž, ja mogu za svoje kolege potvrdim. Ništa nije od riječi do riječi. Pisac ima maštu. Ti da bi bio pisac moraš da imaš maštu. Ti moraš da nekad i da preuveličaš, nekad i da izostaviš neku intimu. Mislim, to je logično. Tako da ne može meni neko da kaže zašto je, ne znam, to tako ako nema veze s mojim životom. Ne znam ni ja zašto je to tako. Iskreno, ako nema veze s mojim životom. Mogu da objasnim neke stvari koje sam napisala, stvari kroz koje sam ja prošla. Nešto što sam izmislila ne mogu ni ja sama, ni sebi da objasnim, ni drugima. Pa u osnovu mislim i dužno nikom da objašnjavaš. Vratit ću se na to da ljudi sebi previše daju za pravo. Ali naravno to sam im ja dozvolila. Nisi, baš ali... Nema veze. Dobro, imaš neki savjet za mlađe generacije koji žele da pokrenu pisanje, neke knjige? Pa, lagala bih kad bih rekla da ne dobijem to pitanje često. Iskreno, moje mišljenje je da je konkurencija danas jako velika. Danas bi svako drugi da ima mnogo pratilaca i danas bi svako drugi da piše. I ja
ne umanjujem moje pisanje, ali mogu slobodno da kažem da sam, na primjer, danas sedela ovde sama i odlučila da otvorim svoju stranicu, ne mogu da garantujem ovoliki uspeh. Samo iz razloga što je svi žele da pišu. Ja mislim da se danas otvori 20 stranica dnevno. Ja koliko puta dobijem, jel može reklama, jel može reklama. Novi smo, može li reklama. Žao mi je što među tim ljudima postoje zaista ljudi koji dobro pišu, a ne mogu da ugledaju svoju svetlost zbog ovih koji žele pratioce, žele da dostignu 20-30 hiljada pa da prodaju profil. Da. Ali to je taj začarani krug. Ja opet kažem, ja sam počela na vrijeme i to mi je jedan veliki plus. Što sam počela kad nije bilo mnogo konkurencije. Čak je i bio profil koji je imao dosta pratilaca i koji je bio moj vetar u leđa i javno se zahvaljujem toj devojci zbog koje sam preko noći imala 4000 pratilaca. A danas ko otvori stranicu zna koliko je to mnogo. Da. Savjet, da se vratim na savjet. Samo nek slušaju svoje srce. Nek slušaju svoje srce i ako nemaju mnogo pratilaca i ako nikad knjiga ne ugleda svetlost dana ili izdaju knjigu, a ne ugleda veliku popularnost, bit će ponosni što će sutra svojoj deci moći da pokažu kako su razmišljali kao tinejdžeri ili u tim svojim godinama. I to smatram i ja sam srećna i ponosna što ću znati kako sam razmišljala sa 16, 17, 19, 21. U krajnjem slučaju, ako ne izdaju knjigu, uvek postoje internet platforme koje mogućavaju... Naravno, i u ostalom i da ne žele. Ja kažem, svako ko smatra da ima nekog dara za pisanje, pa i onaj koga nema. Ako želiš nešto napišeš, ne želiš javno da ga objaviš, imaj za sebe. Čuvaj ga za sebe, to uvek pričam ljudima. Pre je više bilo popularno, ljudi pišu dnevnike. To sam sad dala da pitam. Da li možeš da pišeš dnevnik? Mislim, samo da imaš vremena. Pa ne pišem dnevnik. Kad si bila mlađa, vjerojatno si pisala. Naravno, leksikoni, dnevnici, to su svi radili. I volim da se vratim. Ja to imam i da sačuvam. Moja mama je to sačuvala. Ali nije da nemam vremena, ali smatram da ovo što ja pišem, to je moj dnevnik. Da. Samo što je dostupan mnogim ljudima, velikoj platformi ljudi, ali ovo je moj dnevnik. Ovo je moj dnevnik, ovo su moje misli, ovo je ono o čemu ja razmišljam i ono kako ja doživljavam ljubav. A to da pišem, dragi dnevniče, danas sam uradila to i to sam prevazišla i odrasla sam. Ali smatram da svako treba nešto da piše, da ima to neko, samo da sačuva neko svoje razmišljanje. Eto. Nebitno, kad se završi ova korona, da svako samo svoje viđenje zapiše na osnovu svog tog vremena koje je prošlo, kako se osjećao. I za 10 godina ćemo biti drago, smiješno. Da se prisjeti. Naravno, ja sam ovo pre rekla kumi, voljela bih da imam neki folder u glavi svih smiješnih doživljaja koje sam doživjela u životu i samo da kad sam tužna mogu da otvorim taj folder, da im se vratim. Da listaš. A isto tako pisanje možeš da se vratiš na neke događaje i da ih doživiš opet. Hvala ti što si bila. Hvala vama, bilo mi je jako lijepo. Kao kod kuće, mnogo vam hvala. Želimo te zahvaliti u ime fakulteta i u naše ime. Hvala i vama. Nadamo se da ćemo se opet možda družiti. Naravno, ja sam uvek za. Da. I to bi bilo to od današnje emisije. Vidimo se u sljedećem podcastu Snaga volje. Ćao!